kada vam alergijska kijevica otežava život. Tu je Polinol, prirodan homeopatski lek. Polinol po staroj nemačkoj recepturi za prevenciju i borbu protiv alergijske kijevice. Polinol u svim apotekama. Pre upotrebe detaljno proučite uputstvo o indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na homeopatski lek. Posavetujte se sa lekarom ili farmaceutom. Plavi taksi, siguran, brz i pouzdan. Pozovite vaš lični taksi 19805 jer jedan je pravi taksi plavi. Malo topline, zlata vredno. Restoran Unca Fibre, Njegoševa 53, Zemun. Operacija katarakte ultrazvukom, bezbolna, bešavna, u anesteziji kapima, za manje od 10 minuta bez potrebe ostajanja u bolnici, daje mogućnost do juče inoperabilnim i najtežim pacijentima da se bezbedno operišu, uz mogućnost ugradnje najsavremenijih multifokalnih sočiva. Specijalna bolnica Sveti Vid 011-328-3737. U srcu grada, u Cvijećevoj ulici broj 38, nalazi se klinika koja više od 20 godina brine o vašem srcu. Klinika Cvijećeva 38, adresa vašeg zdravlja. Moje ime je Ivana Nastasić, a vi gledate Zdravo jutro. Ukoliko se slučajno opečete ili ogrebete, ukoliko dođe do pojave opekotina nakon prekomernog sunčanja, pravo rešenje je Ivančić gel za rane i opekotine. I upravo o ovom gelu govorimo u današnjoj emisiji. Dobit ćete i sve informacije o prirodnom dijetetskom suplementu G132, neophodnom za zdravo funkcionisanje organizma. Danas i nastavljamo razgovor sa našom gošćom nedelje, glumicom Ivom Štrljić, koja je nedavno i završila svoj drugi roman pod nazivom Znam da misliš na mene. U emisiji Zdravo jutro kompanija Ivančić i sinovi ovog puta je za svoje verne pacijente izdvojila da predstavi Ivančić gel za rane i opekotine. U susret lepom vremenu povećana je mogućnost povređivanja i uglavnom su to povredne rane po sekotine za sekotine kao i opekotine od sunca i raznih drugih agenasa. U prilog tome kompanija Ivančić i sinovi ima svoj proizvod namenjen za tretman i akutnih i hroničnih rana kao i opekotina. Ivančić gel za rane i opekotine deluje dvostruko. Prvo dejstvo je to da pospešuje sintezu kolagena i epitelizaciju i jako ubrzava zarastanje rane, a drugo dejstvo je putem jona srebra da pospešuje antimikrobni efekat i sprečava nastanak infekcije. Ovo njegovo dvostruko dejstvo ga je zapravo pozicioniralo u odnosu na antibakterijske sprejeve koje se već duže vreme traže na našem tržištu, a nema ih, tako da je njegovo dejstvo pozicionirano uglavnom kao deo kućne i putne apoteke. Ivančić gel za rane i opekotine je namenjen i za putovanja i za kućnu upotrebu, namenjen je za razne vrste pacijenata i za razne uzraste. Od najmlađih do najstarijih se može primeniti, pogodan je i praktičan za aplikovanje, u obliku je spreja, hidrogel, lako i praktično se nanosi. Pored toga, namenjen je i za sportske povrede koje su pojačane tokom letnje aktivnosti, ali njegovo posebno mesto se nalazi kod osoba obolelih od dijabetesa i savjetujemo da takvi pacijenti u svojoj kućnoj apoteci uvek trebaju imati Ivančić gel za rane i opekotine, jer njihova jedna mala ranica može skupo i daleko da ode, tako da ovaj gel brzo, efikasno sanira i najmanje ranice i sprečava njihovu dalju komplikaciju kod osoba obolelih od dijabetesa. Mnogo je toga što bi mogli preduzeti da bi popravili svoje zdravlje, zapravo napravili takvo stanje da budemo stalno zdravi. Pre svega trebalo bi da malo promenimo naše loše navike, da ih odbacimo. Mi znamo koji su to. Pušenje, kafa recimo, alkohol, da počnemo malo da se krećemo u prirodi, jer mi smo stvoreni da se krećemo, ne da sedimo i da ležimo. Najveću promenu treba napraviti u načinu ishrane. Naravno da savremeni čovjek je pod stalnim stresom. Treba bi stres
da nekako svede pod kontrolu. I to se može. Na taj način izbeći će se mnoge bolesti koje odnose mnoge živote. To su takozvane hronične nezarazne bolesti, ali one uzimaju epidemijski karakter. Reč je o kardiovaskularnim oboljenjima, reč je o tumoru, odnosno karcinomu, reč je sve češće o, čini mi se, kugi 21. veka, o šećernoj bolesti, odnosno dijabetesu tipa 2. Pošto hrana uglavnom nije dobra, bez obzira što je prošla sve standarde, bez obzira na sve to, ona je nezdrava. Zato što ljudi, proizvođači hrane, nastojeći da dobiju što veći i bolji prinos, ne prezaju od toga šta će staviti u te namirnice da bi dobio više proizvoda. Sem toga, i samo tlo, samo zemljište, više nije tako bogato da u biljke, da biljkama daruje sve ono što zemlja u sebi ima. I zemlju smo ispostili. Za sve to postoji rešenje. Postoje takozvani dodaci ishrani, biološki aktivni dodaci ishrani, i mi sve češće govorimo o G132, koji ima moćne sastojke. G132 koji je pravljen po jednoj japanskoj formuli, jedinstvenoj japanskoj formuli, a po principu koktela, gdje se jedan drugog nadopunjuju i podižu naš imuni odgovor, čiste naše krvne sudove, oslobađaju nas od slobodnih radikala i na taj način produžuju i dodaju kvalitet našem životu. Lekovite mogućnosti hladnoće su poznate još od davnina. Hladnoća pokreće imuni sistem, aktivira metaboličke procese, poboljšava cirkulaciju i izaziva lučenje endorfina, odnosno hormona zadovoljstva. U Beogradu je otvoren centar za termoterapiju Ruska tajna, a sve o blagodetima krio saune čućete u narednom prilogu. Krio sauna, to je sauna naoborot, ona za hlađenje. Svaki čovjek ima najveći organ u telu, to je koža. Koža ima receptore za hlađenje koji nekoliko put veći od receptora za grejenje. I kad čovjek ide u hladni, suh vazduh, receptore za hlađenje šalje nevjerovatni signal SOS u mozg. Hladnoća koja ide u kriosauni tako velika koja nema nigdje u svetu. Мозг то и анализирует и шалит сигнал збок того, что нема смисла грејење тело за таку хладноћу. Кад човек иде у ледену купку, мозг шалит сигнал за грејење коже. То је велика разлика измежду крио сауне и ледене купке. Третман ни дуг, само од 2 до 3 минути. 3 минути то је максимално. За 3 минути ни једна део organizma nije povređeni, nije prehlađeni, to i nije strašno. Kad izlaziš iz kriosaune, imaš nekoliko pozitivnih efekta. Prve to je anestezija. Zbog toga kad uvek nešto bolesno, donesim nešto hladno i to i nije boli. S druge strane, to je ide efekt limfodrenaža. Treće što mi imamo, to je ide ubrzivanje metabolizma u organizmu. U kriju saunu ulazi hladni vazduh, to je paritečnog azota i vazduh koji ima u prostoriji. Glava uvek ide napolju. Ovi kriju sauni radi u Rusiji veće od 15 godine. I ima iskustva što najveći efekt ide u kriju sauni od temperaturu od minus 120 stepeni. Samo tretman ide temperaturu od minus 120 do minus 160 do minus 170. Kao poklon za tretmane u našem salonu mi predložimo kisionični koktel. To je nešto između jelo i piće. To je osnova ide sok od jabuke, prašak od jaje i medicinski kisionik. Kisionični koktel nije vjerovatno dobro za povećavanje koncentracije kisionika u krvi. Vi možete probovati ovaj kisionični koktel samo kod nas, zbog toga treba specijalna oprema za proizvodu kisioničnog koktela. Jedanaestog maja i 18. maja
smo imali dve radionice na temu kako prevazići stres u tri koraka i bavili smo se tehnikama koje mogu da nam pomognu da se protiv stresa borimo na tri načina. Da se oslobađamo fizičkih tenzija, mentalnih tenzija i emocionalnih tenzija. Korišćenje ovih tehnika je primenljivo u 20-minutnom periodu u toku dana i polaznicima, odnosno svim koji su učesnicima naše radionice, obezbedili smo štampani materijal i audio snimak praksi koje mogu da im pomognu da ove tehnike mogu da rade i sami. Ova radionica je jedna od brojnih radionica koje smo planirali za period do avgusta meseca i koje se bave jogom i zdravljem. U junu mesecu imat ćemo radionice koje se bave tehnikama samoisceljenja i za jun i jul su predviđene radionice koje se bave ajurvedom i jogom. Koliko unosiš raspoloženje u predstave, filmove ili serije dok snimaš? I evo sad je aktuelna ova knjiga, moram da te pitam i dok pišeš. Pa različito je kada igram u predstavi ili kada snimam, onda svoje raspoloženje isključujem. Ono ne postoji, ne sme da postoji, da mi ne bi remetilo u tom trenutku lik koji tumačim. Jer možemo igrati neke likove koji u tom trenutku se ne osjećaju onako kako se osjećamo mi. I bilo bi pogrešno kada bismo provlačili kroz određenu ulogu naše privatno raspoloženje u tom trenutku. Međutim, kada pišem, ume da mi se dogodi da pratim nekakav svoj unutrašnji ritam, odnosno ono što se meni događa i da tu neku atmosferu prenosim u knjigu. Tako da raspoloženje mi čak dobro dođe kao onako negde neki start za ono što piše. Nadam se da ste uživali i danas uz emisiju Zdravo jutro. I zapamtite, razlika između gluposti i genijalnosti je to što genijalnost ima svoje granice. Uživajte u današnjem danu. Doviđenja.